se duša napila, žedna tvojih godina. I sada mamura pita, gdje je uteha, gdje je mladost nestala. U mojim venama još je njenog otrova, samo da zaboravi. Da, pesma koju svi dobro znamo, sada potpuno drugačije zvuči u novom aranžmanu. Željko Vasić vrlo vredan, radi za sebe, radi za druge. I dakle, iz njegove muzičke radionice stižu stalno novosti i dobre pesme. Mi smo ovakvu jednu pesmu imali prilike da čujemo. A šta se u narednim danima dešava i kako se promoviše ovaj projekat koji nosi naziv Zvezde pevaju zvezde, čućemo upravo od Željka. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Dosta, kako da kažemo, kompleksan projekat, uraditi aranžmane, ni malo lako, još za koliko pesama? Za 9. Za 9 pesama, a da zvuči potpuno drugačije od originala. A jeste, a pritom su to sve veliki hitovi na koje su ljudi već navikli u originalnom izvođenju. Sad to napraviti da se ne pomeri sad puno, da ne bude... U stvari, zapravo, umetnost je naći meru. I to je bilo jako teško. Ja sam sad dokazao nekako sebi, pre svega, da u suštini najbolje radim pod velikim pritiskom. Nisi ni znao. Pa, uglavnom, ja radim tako nešto, stalno u 5 do 12. Tako se zadesi, pa čak i kad je moj album u pitanju, uvijek se nešto žuri i nema se vremena, a studio oduzima stvarno puno vremena. I barem, evo, kada sam ja u pitanju, meni, Boga mi, promeni mi percepciju jednostavno mog posla. U jednom momentu ne znam čak, jesam ja pevač ili sam neko ko radi u studiju. I onda se malo čovjek tu pogubi. Najbolje da se kaže kantautor. Pa dobro, da, nije to ni malo lako breme, svakako. Zato što, pre svega, imaš veliku odgovornost i problem sa objektivnošću. Da. Kako si stvarao aranžmane? Prošli put kada si bio gost u emisiji za Beograd, nešto smo se također dotakli te teme, pa si, čini mi se, rekao da unapred u glavi već imaš kako određena pesma treba da zvuči. Pa da, pričali smo malo pre da sam imao, pohvalio se da sam imao jako malo vremena i da mi je tih mjesec dana bilo jako naporno. Ali, poenta priče, ja se rukovodio tu ovim izvođačima i trudio sam se da svaku pesmu prilagodim već postojećem stilu određenog izvođača. Pa tako, Vesela pesma zvuči kao MVP, Ljubav preko žice zvuči kao Lexington. Ja se trudio da nekako pesmu se još miriše na nju, nekako povuče na moju vodenicu. Evo, danas je bila premijera i pesme Soba 23, koju peva Nataša Bekvalac. Eto, ono mi je nekako bilo da je vratim onaj njen prvi fazon stilski, kada je bilo, ne znam, onaj Laži me i stari hit. Pa nekako to mi je tako... Toni Cetinski zvuči kao Toni Cetinski i tako. Nina Badić kao Nina Badić. To je zapravo bila ideja. Dakle, u njihovom fazonu neke druge pesme. Ja sam prilagodio aranžmane njihovom prepoznatljivom stilu. I to je bilo jedino rešenje po meni ispravno. I to su bile najlakše smernice. Da smo sad komplikovali nešto i pravili moderne aranžmane u nekom, šta ja znam, elektrofazonu, što to bi sad otišlo ko zna gde. Da, i ko zna kada bi završili. Pritom, ovo se zove radio edit, onda je to namenjeno za radijsko emitovanje. Sve su živi instrumenti, tako da, eto, i to je jedna isto velika komplikacija. Ljudi koji
se bave studijskim poslom, znaju da to nije ni malo jednostavno. Ja sam želeo onako da to zvuči malo i živo, da ne bude sad preterano, da kažem, upeglano i ušminkano. Zvuči... Malo kao unplugged. Zvuči kao live neki, jesu. Da. Kakav si kao saradnik? Dobro, to bi mi trebali da pitamo ljude sa kojima radiš, ali... Da, da, hoću da kažem, jel insistiraš na onome što ti smatraš kako treba da se otpeva ili si otvoren za sugestije i pevača koji ponekad kažu nešto? Ne, to je vrlo, vrlo nezgodno svako od pevača. Ako misliš na ovaj projekat? Hajde sad pričamo o ovom projektu, da. Pa nema kakve, pa ne. Pa oni su sve, to su sve stvarno velike imena naše muzike. Ja sam tu samo bio servis. I nisam ja tu nešto, kako bih rekao, ispravljao i pomagao u njihovom pevanju. Naprosto nisam sebi dao to pravo. Mislim da je i kolegijalno i da nije okej. Da, da, da. Ali, kako kažem, razumeli smo se vrlo, vrlo, vrlo lako kud plovi taj brod. Tako da su oni samo na tim talasima surfovali. I dobro ste plovio ka njihovom žanru. Jeste, ja sam lepo uplovio u njihove vode i sve to ispalo kako treba. Da. Je li imaš određena predviđanja kada su u pitanju pesme ili šta god da radiš? Odnosno, konkretno imaš li određene predrasude kada stvaraš nešto, kada se susrećeš sa novim saradnicima, projektima? Pa nemam. Moja jedina smernica je dobra muzika. I ako mene to drži, ako se ja oduševljavam time, ja mislim da je to ispravno. I to je moja jedina smernica i kada su moje autorske pesme u pitanju i kada uzimam pesme drugih autora, ja se rukovodim isključivo svojim instinktom. I eto, do sada nisam grešio. A kada treba da se donese odluka, a postoji neka dilema, onda opet instinkt. Pa neko mora da preseče. Jer ima ono, kao šta god da odlučiš, mislim, bit će dobro, kao postoji i ta neka filozofija. Pa danas ne, danas je drugačije. Mislim, prvenstveno što se stvari menjaju ne iz godine u godinu, nego iz nedelje u nedelju, iz dana u dan. Stvarno se menjaju okolnosti i muzička scena se menja. Ima dosta pevača. Pričali smo, ja stalno pričam, treba još više. Malo nam fali do supernove, da eksplodira sve. Mislim, na muzičku scenu, pa da krenemo iz početka. Da se stvari vrate u svoj kolosek. Da se zna ko su ljudi koji zabavljaju široke narodne mase, a ko su ljudi koji pre svega poštuju svoj esnaf i muziku u osnovi kako ona jeste. Da. Kakav je dalji život ovog projekta, dakle Zvezde pevaju zvezde? Nismo napomenuli da je to projekat... Dalji život se sprema se Vol 2, sam tražio... Da, radio je se, tako je. Tražio sam da... duži period. Ne mogu za mjesec, stvarno. Aha, to kad je bilo, da. Ovo je beneficirani radni staž, mislim. Pa da. Upiši u knjižicu. Ne mogu, da. To je stvarno mnogo, mnogo malo vremena. Ali je veliki test bio za tebe, eto, uspeo si, kao što i sam kažeš, vidio si da pod pritiskom. Jeste sad. Bolje. Mogu bi sljedeći mjesec da napravim jedan novi album svoj. Da. A kad ćete u Sibir? E, posle Srpske nove godine. Jer i taj nekako projekat, ovo je bilo je svakakih faza. Još se pregovara, to je toliko komplikovano. Evo, ja jedva čekam, evo, ako se nešto ne poremeti. Posebna je oprema za to snimanje na tako... velikom minusu, neki oklopi postoje za kamere, ja se sad ne razumijem, ali imamo ljude iz Sibira, iz Rusije, sa kojima komunicira Goran Đukanović, koji inače meni režira sve spotove i snima. I onda komunicira sa njima, pa kažu oni da nema problema. Ako oni kažu da nema problema, oni su već snimali. Goran je zapravo video neke slike Bajkalskog jezera kada je zaleđeno potpuno. I to se njemu toliko dopalo da nisam mogao da... Ja sam htio to da prolongiram, pošto smo već zakasnili, jer je tamo uveliko već zima, da na proleće to, na leto, da pomerimo nekako, mislim. Jako je dobro i želeo bi svako da snimim tamo, zbog lokacije. Predivni su pejzaži stvarno i izgleda prelepo. Mislim, to je jedno veliko prostranstvo i netaknuta priroda tamo, mislim.
ali on je toliko insistirao da smo na kraju ušli u pregovore da to snijemo to posle Srpske nove godine i da ja tražim bundu sad. Da, da, da. Pa dobro, dobro. Važno je da se uradi. Kada govorimo o daljim planovima, nastupima, hoćemo nešto da najavimo. Šta, dakle, do Sibira, šta se dešava? Pa standardno nastupi za novu godinu. Eto, sam u Prijedoru na trgu i verovatno ću tih dana biti u tom regionu. Da, da, da. Da. Srpsko novo godine pregovaramo ovde u Srbiji. Vidjet ćemo još. Obavestit ćemo. Negdje ćemo se smrzavamo. Da, da. Još jedno pitanje nam je ostalo za sam kraj ovog razgovora. Nemali broj puta si se odazivao na humanitarne pozive, akcije, čak i sam pokretao određene projekte. Evo i mi kao televizija pomožemo jednoj maloj devojčici. Kako vidiš humanost danas u Srbiji? Pa evo i na današnji dan, dakle, Svetski dan borbe protiv HIV-a, te predrasude, a čini se da smo malo i u predrasudi, da smo humani, a nismo dovoljno. Ozbiljna tema i ne znam da li mogu sad ja to u par rečenica kreni, da ti kažem. Pre svega, dobro je da mislimo jedni na druge. Mislim da je to jako važno u ovo globalno nevreme. Znači, nije samo kod nas problem, problem je svuda u svetu generalno. I svuda je nemaština. Ljudi nemaju para, nemaju novca, nije se leče i tako dalje i tako dalje. Dobro je da postoje inicijative i medija i javnih ličnosti, ljudi koji žele da pomognu i tako dalje. Skoro me je pitao, isto sam imao slično pitanje vezano za humanitarni rad, pa kao zbog zloupotrebe tih humanitarnih akcija i tako dalje. Ja stvarno ne mogu da zamislim kako izgleda čovjek koji može to da zloupotrebi. Ja nikada nisam razmišljao u tom pravcu da će neko da me prevari i da će imati neku korist novčanu ili kako god već od nekog humanitarnog koncerta ili zato što naprosto ja to breme ne mogu ni da ga zamislim, a kamoli da ga nosiš. Da ga nosiš, da. Tako da u tom smeru ne bih volao da razmišljam i mislim da svi bi trebali to da skinemo ovako, jel kao opciju koja postoji, jer to baš ne bi imalo ni malo smisla. Da. Hvala ti, Željko, na izdvojenom vremenu i na ovim razmišljanjima koje si podelio sa nama. Puno sreće u daljem radu.